Pevačica Ilda Šaulić poslednjih nekoliko dana dobija samo lepe vesti iz najbližeg okruženja. Naime, u nedelju Ildin Sestrić, sin njene rođene sestre Stanele, fudbaler Luka Adžić, sa Instagram pratiocima podelio lepe vesti da će za nekoliko meseci postati tata. Ja sam već tetka, ali ću biti baba tetka. Vrlo sam iznenađena i zaista se radujem da će se posle dužeg perioda desiti jedna divna stvar u našim porodicama. Izuzetno se radujem zbog njega i Aleksandre i Bože zdravlja da dobijemo jednu devojčicu, rekla je Ilda.